braća Čelan, Ajmadbu. Kada mi je bilo 13, a Kinderu 4 godine, dolazili smo skoro svakodnevno na Švapsko groblje da čitamo posmrtne pesmice sa nadgrobnih spomenika, da urezujemo svoje imena u malter crkve, zapuštinane drahe, da iz davno razvaljenih grobnica vadimo butne kosti koje su nam služile umjesto mačeva. Bilo mi je dovoljno malo godina da mi ne bude značajno što se na istom groblju više ne nalazi grob moga brata, mog majušnog brata Bebe, umrlog u drugom i po mjesecu života, umrlog vjerovatno od posljedica pretjerane doze hormonskih injekcija kojima je doktor Jaša Metzger lečio majku od 9-godišnjeg steriliteta i izlečio, umrlog i sahranjenog u maleckom kovčegu u heklanom odelce tu od svile, ukradene od strane moje tada polulude majke iz krovitog skladišta bivše Zajden Weberaj Drah 1951. godine avgusta mjeseca u sumrak, umrlog, sahranjenog i preoranog par godina kasnije u traktorskoj akciji osvajanja svakog potrebnog kvadratnog metra obradive površine. Druže Tito, samo piši. Radit ćemo i po kiši. Ako piše Jovanka, radit ćemo bez prestanka. Moj majušni brat, mali moj vojnik, koga sanjam uvek kada mi se ne živi. Kako je živ, velik i kako mi je potreban. Sinoć kad je pao mrak, pošla cura na sokak, a dragi je pokrajnje, pa joj veli, čuj mene. Iju, pozlilo mu je, uradite nešto. Andrak mu je pozlilo. Taj se pravi lud od kako je došao u Gakovo. Ostavite ga, nek se malo odmori, a vi nastavite posao. Šta je, Adame, Boga jebo? Znadem ja tebe dobro. Nikad ti s Motikom u velikoj ljubavi nisi bio. Da je Šavciger u pitanju ili knjiga, drugčije bi mi sada pripovedali. Nemam snage. Nemam više snage. Aj da ti verujem. Ja sam Adam Schmidt. Moja majka Rozina Schmidt, Geborene Peter, zaljubio se naprasno u Boru Stankovića, kome je vidjela rane u Somborskoj bolnici 1917. godine, prodaje radnju i seli sa decom u Parabuć kod Stankovića, gde postaje glavni krivac njegovoj besomučnoj odanosti alkoholu. Nikada se nije venčala sa njim. Dajući time odgovor na nedoumicu svoje majke, zar ćeš tako lepo prezime Schmidt dati za neko drugo? U vreme nastajanja ove drame često sam zatican nad knjigom Medena apoteka autora Nijaza Abadžića. Nakon čitanja rado bih obilazio svoje košnice, otvarao poklopce, razgovarao sa pčelama, očima. Ovim postupcima ostao sam do kraja veran svojoj prastaroj maksimi: osim mene, pčele su jedina stvorenja dostojna najdubljeg poštovanja. Ko si ti? Roza. Roza Drah. Dođi bliže. Ne boj se. Žene vole vojnike. Mi partizani smo drugačiji. Što nam onda ne date da jedemo? Jesi gladna? Bila sam juče. Skini maramu da ti vidim kosu. Al si bela. Bog te tvoj švapski. Kao artija. Ja sam Dragiša Pavlović.
Imam 41 godinu. Veterinar sam iz Smedereva. Nakon borbi na Sremskom frontu, nakon oslobođenja, postavljen sam za načelnika privremenog logora u Gakovu. Danas je troje umrlo iz Slovačke ulice. Mi smo tu. Adam. Mari. Brzo vodu. Znači, sve je gotovo. Imao sam nadu da vas neće dirati. Bože moj. Bože moj, šta će to biti? Kad ste od kuće? Ima mjesec dana. Odvelo nas prvo u Odžake, u logor samo za žena i deca, onda ja nisam mogla izdržati i jutro sam sa majkom i deca pobjegla iz Odžaka. Selo na voza Sombori. I tu sam sela Fijakiri. Gakovo je, evo, mi smo tu. Ti si luda. Ja kažem da je ona luda. Mama, nemoj mama opet da počinješ. Meni nije dobro. Znaš, ja dva dana imam temperaturu. Lezi, lezi. Hoćeš da jede? Imam parče kobasica. Hoćeš, tata, da ti malo svira? Marta će da peva. Pustite tata na miru. Svirajte, deco, svirajte. Pevajte. Slobodno. Pipiripi, pipiripi, pipiripi. Hajde, Marta, počni da pevaš. O čemu, tata, hoćeš da ti pevam? Šta god hoćeš, Martina, šta hoćeš? Hoćeš, tata, pesmu o plafonu? Plafone, dragi, kako si visoko, ne vidite moje malo oko. Plafone, plafone, plafone. Hoćeš neku drugu, tata? Pipiripi, pipiripi, pipiripi. Hoćeš da ti sad otpevam pesmu o jednom čoveku? Jedan čovek leži kao moj tata i gleda mene i moga brata. I ja gledam njega, čoveka to. Tata je zaspao. Psst. Dođite kod mene, deca. Ja sam čika Johan. Hoćete da zajedno pevam, a? Hoćemo. E, dobro. Znate onu pesmu? Ale Tage sing und sage, lob der Himmelskönigin. Znamo. Naučila nas je baba. Alle Tage sing und sage, lob der Himmelskönigin. Ihre Gnade, ihre Taten, erhasel mit fromme Sinn. Hoch sie achten und betrachten, wie sie hell und wunderbar. Singe Fremin, preise selig, Mutter Seele, Jungfrau war. Deca supa, Zini Martina, Zo, Štefi, Gut. Mama,
Ovo nije supa, ovo je voda. To je supa. Roe, šluka. Šluka nunda. Zo, zimni Štefi. Daj mi sve da popijem, žedna sam. Najn, polako. Kašiku po kašiku, zo. Mama, ja ne mogu više. Moraš, Esen. Kšvind. Hoću knedle sa šljivama. Dobit ćeš knedle kod kuća, sada čuti. Hoću knedle. Knedle. Knedle sa šljivama. Najbolje knedle. Jeo sam kod Barbare Baumgartner. I što je jako interesantno, uvijek kada se setim Barbare, sjetim se i knedli. I obratno, kada mi se jedu knedle, sjetim se Barbare. Bile su to mekane, tople loptice koje su mirisale na cimet. I ja mećem cimet u knedle. Ja ne stavljam. A, mnogo su ukusnije sa cimetom. Izvadi se koštica i unutra stavi cimet i šećer. Onda se uvije u testo i u pržene prezle uvalja. Ja volim kada ostane koštica. Pa je sisa. Ja ne valjam u prezle, nego u griz. Pržim griz na masta, onda sipam pola litra mlijeko i mešam dok se griz ne počne raspadati. Uopšte se u griz ne sme stavljati mlijeko. Stavlja se vruća voda. Samo sa vodom se griz dobro raspada i mnogo je ukusniji. To Marika ne zna. Marika radi, a ti samo pričaš. E, kad je moj sin doveo frajlu koja ni valjane knedne ne ume da napravi. Iju. E, sad ćeš videti za to reč. Pusti! Pusti, kočka! Kočka! Vidje, pusti me! Vidješ me uvek kad je moj sin bolestan. Čuti, mama, ubiću te! Kukuc! Kokot! Ja baš... Na tebe mislim. Imaš oči. Boje Dunava. Ajde. Ne mogu. Video sam jedan put kako se jebu žabe. Svi ćemo ovdje pocrkati. Što me gaziš? Ja pa nisam htjela jurim ovom pčelu da nas ne ujede. Ne diraj pčelu. Ne diraj pčelu ako Boga znaš. Ne diraj, mama, pčelu, nipošto, čekaj da ustane. Evo ti. Evo gotovo je. Zašto ste mi ubili pčelu? Zašto? Zašto? Pčele su postale od Božjih suza koje su pale na zemlju. Ništa nije toliko sveto i dostojno poštovanja kao pčele. Zapamtite to. Ako preživimo... Ja sam Rozina Schmidt Geborene Peter, majka Adama Schmidta, 56 mi je godina. Uz podatak da sam besomučnim intrigama rasterivala ljude koji su okruživali moga sina, koga sam volela kao Boga, treba napomenuti da je moja sahrana, kojom se ova knjiga neće baviti, upamćena po djevojčici koja je nosila krst ispred kovčega i koji joj je stalno ispadao iz ruku zbog iznenadnih i bezrazložnih napada smeha, te kao nauk odraslima, od dece je najbolje ne očekivati ništa. Roza, drah da izađe. Šta će vam, moja kći? Potrebne su nam mlađe ženske osobe radi čišćenja naših službenih prostorija. Gde se to noću čisti, Bože moj dragi?
A ona moja kobila odmah izjurila. Baš je žalosno kad ni rođenu decu ne poznaješ. Možda nešto donese za jelo. Knedle! Blitke blume eine auf ewig grüne Au wie diese blühet keine so weit der Himmel blau. Kuda? Što dalje od svetla? Veli od komaraca. Pričao mi Onki kako su na Dunavu jednog vašeg zavezali za drvo i ostavili celu noć. Ujutro je bio mrtav. Komarci su mu svu krv popili. Lepa ti je priča. Lakše, lakše. Tiše. Tiše. Sasvim je drugačije kada dobro poznaješ zemlju koju oreš. Pa koliko puta treba da oreš? Mnogo puta. Da bi bio siguran i opušten. A odakle ti to znaš? Ja sam muško. Blago tebi. Evo. Tu ti je hleb i slanina. I nemoj nikome da pričaš o ovome. Vrati se sama. Plači se, šta čekaš? Tražite ovdje. Zašto nas držite u ovom paklu? Tu greška. Moj muž ne hteo da stupi u Hitlerova vojska. Ne hteo i gotovo. Zbog toga i u Odžacima dobio batina, što nije hteo u vojska. Cijeli rat smo se krili od SS-ovci. Ja ovdje samo obavljam svoju dužnost. I još nešto. Moj svekar Srbin, on je do duše umro, ali mi smo iz njegova kuća došli u logor. Ja ovdje samo obavljam svoju dužnost. Dobro, ako tako kažete. Doviđenja. Pravi komunista bi morao da bude ljudsko biće. Jebeš komunistu koji nije čovjek. Jebote, Bog rozo! Jesi me zvao? Ne. A je li to neko bio? Bila je žena onog majstora iz Parabuća, što se razboleo od tifusa. A jesi li je poslao u kurac? Nisam. Trebao si. Švabe su to moj, Brajko, pusti kraju. Ja njih najbolje znadem. Služio sam i 20 godina, jebali su me di su mogli. Al sam im se i osvetio. Jedared me Franc, moj gazda, u šamariju kod Vršalice, što sam pijan došao da radim očinga njegov, što je bio ljud ko puška. I onda sam ja plako, a on se smejo i svi su mu se zlatni zubi videli. A kad su ga naši 43. smaknuli, ja sam ga sahranjivo. I kad sam ga sahranio, ko zemlja sam se napio tu noć i noćom sam omaočao na groblje. Otvorio grobnicu i šrapcigerom u sve zlatne Ja sam Andra Grujić, stražar u privremenom logoru Gakovo. 35 godina iz Parabuća. U toku rata pomagao sam partizanski pokret, a pre njega bio sluga kod porodice Kempf.
U slobodnom vremenu klao sam po kućama svinje zajedno sa legendarnim Friderom kao njegova desna ruka. Ja sam zapravo bio zadužen da u svoje široke koljačke pantalone natrpam što veću količinu kobasica, koju smo kasnije delili napola. Popi, Adam Kinin. Domi Morvaj. Popi. Dođi, bela dunavska lađo. Raširi svoja jedra kao krila i ponesi me. Adam moj, šta govoriš? Dođi, bela dunavska lađo. Adam. Sanjao sam pacove. Još ćeš ti trčati. Servus. Segin Jember. A sutra se spremaju da počnu sa saslušavanjem. Jertud? Ja ću ići ako Adamu šta bude. Rekao mi je, Dragiše, da si li dolazila. Nisi trebala to da radiš, Jertud. Nije ni nama lako. Rad se tek završio, ljudi su više na nebu nego na zemlji. Sjeća se, Marika, kad sam te uvodio u logor. Ja sam svima rekao da si moja sestra. Misliš da nisu znali istinu? Nisu oni toliko glupi, jel te? Oni su namučeni kao ja, kao svi mi. I nemoj to više da radiš. Vidjet ćemo sutra šta će biti. Jel te? Vidjet ćemo. Servus. Ja sam Đerđe Morvaj, stražar i pomoćnik načelnika u privremenom logoru Gakovo. 50-godišnjak iz Bogojeva. Jertred. 1948. godine na splavu sam se uputio Dunavom prema Rumuniji i Crnom moru. I nakon što su me pogranični stražari kod Kladova obasuli pusnjavom, skočio sam u Dunav. Koji me je mrtvog odneo do željenog cilja. Ja sam. Tu sam. Nemam gaće. Dragiša i Roza vode ljubav u žitu. Crvene petokrake lete prema mesecu. Hoćete da vam pričam bajku? Neću. Hoćemo. A kad ja kažem da hoćemo, onda je? Hoćemo. Der Wolf und die sieben Geißlein. Eine Ziege hatte sieben Geißlein. Koliko je to sedam? Ti da čutiš. Eines Tages sagte die Ziegenmutter. Ja sam Johan Drach, vlasnik Paragučke svilare. 45 godina, neoženje. Jedan put su mi do duše priveli neku mladu Slovakinju nakon moje prijetnje da ću skočiti sa krova svoje fabrike. Ali ona iste noći pobegla, ostavljajući me da na miru heklam haljenicu svoje sestričine. Pevao sam u crkvenom horu. Eine schöne, feine Stimme lief schnell zum Häuschen und rief. Rozo? Ja sam Roza Drah. Lepa i bela Anina kćerka. Imam 16 godina. Maleni ožiljak iznad moje leve obrve, nalik na uskličnik, prikiva svačije oči na moje obeleženo lice. Dugo sam odvikavana od sisanja palca. Znam, to je kad se laže. Kad mama kaže idemo po tatu, pa ćemo svi zajedno u jedno mesto gdje niko ne zna da govori srpski. A baba kaže, moj sin nikada neće dati svoju kuću, jer on nije ništa kriv, a kuće više nema, eto. Dobro, Štefik. Ja se zovem Martina Schmidt. Ja sam prvo dete Adama i Marije. Dobro. Ja sam Štefika Schmidt, drugo dete. Die Fote. Da lief der Wolf zum Bäcker und steckte seine Fote ins Mehl. Što ti mama ne reže nokte? Čuti dosadni čoveče. Kom, meine liebe Mutterlein. Bežite, poješće vas. Kuku. Ugledaju Rozin stomak. Gladak, velik i okrugao.
kao najlepša sremska lubenica. Jezuš Marija. Kurvo srpska. Der Wolf ist tot! Der Wolf ist tot! Ja sam Ana Drach, 36 godina, neudata aktivistkinja Kulturbunda. Organizator mnogobrojnih akcija predratnog parabučkog javnog života, konjskih trka, košarkaških utakmica ženske ekipe i drugog. Parabućem se kao sumaglica povlačila priča da je otac mog vanbračnog deteta izvestan katolički pop. Šta ti je? Raste mi stomak. Jebem mu! Boga mu jebem! Jebem ti sunce žarko na nebu! Jebo me, otac, glupi! Nemoj da se ljutiš. Nije to ništa. Proći će. Moje dete, cijeli rat, pola života sam prevalio misleći da sam sve prošao. Da mi se ništa novo ne može dogoditi. Da mi ništa više ne može promeniti. Oslepeo sam od tvoje beline. Nisam te poznavao. Nisam ni želeo da te upoznam. Živeo sam te. Živeo sam te kao nikoga do sada. Gost je došao u kuću. Kuća se promenila. Ja tebe ništa ne razumem. Fašističkom vojskom. Ih, svi koji su pomagali partizane i oslobodioce i svi koji su iz mešovitih brakova sa Srbima. Da se jave u komandu svi koji nisu sarađivali sa Hitlerovom fašističkom vojskom i svi koji su pomagali partizane i oslobodioce i svi čiji je jedan od roditelja Srbima. Da se jave u komandu svi koji nisu zarađivali sa Hitlerovom fašističkom vojskom. Neka uđe Adam Schmidt. Možete li da stojite? Ja samo da kažem šta sam hteo, pa ću sesti. Vjerujte, do sada sam imao strpljenja. Čekao sam ovaj trenutak, jer sam znao da ovakva teška vremena u kojima se svi mi nalazimo mogu da stvore i greške, kakva je napravljena i u mom slučaju. Vi niste iz Parabuća. Ovde piše da ste rođeni u Somboru. Niko me nije pitao gde bih želeo da se rodim. E, da si ti iz Sombora ovamo došao, ne bi ti sad ovdje stajao. Somborci su bili najgora govna. Ajde, ne prekidajte čoveka, ne mlati tog. Jedva se drži na nogama. Kao što sam već ja rekao, još dok sam u Stankovićevoj kafani radio, družio sam se isključivo sa meštanima, Srbima. Skrati malo Boga jebo, pa ima još ljudi pred vratima. Dobro je, Andro. Dobro je. Pa onda je počeo, valjda, je počeo rat, jel? Ma nemojte. Ljudi, nemojte me prekinati. Nemojte me prekinati, ko Boga vas molim. Nemojte. Nemojte. Jer kad je počeo rat, onda su odmah došli da me uzmu u vojsku. A ja sam ih jedva dočekao. Rekao sam im, a gde ste pre bili? Gde ste bili? Nikada vas nisam video u našoj kafani. Jedva da smo se i u putu sretali, a sad ste došli kad su vam potrebni vojnici. Ja ne idem. Ne idem.
Ne idem, ubijte me ako vam je povolji, ali ja ne idem. Ne idem. Kad je za Švabe bila politika? Nikad. Recite, jel? Švabo je za rad i fertih. Ujutro su me pregledali i rekli da nisam za front, nego da treba da radim u štali oko konja. I taj posao sam sabotirao, pa su me pustili. Kad sam došao kući, moje muke su tek počele. Jedan SS-ovac svima je u Parabuću rekao da će me ubiti. Dolazio je svaki dan u kafanu i pretio da će me ubiti. Oprostite, Šmit. Oprostite, možete li malo da sažmete to? Zbog vas. Loše izgledate. Ja ću pokušati. Žena me je terala da se prijavim. Makar u mađarsku vojsku. Jer više nikada... Bio sam Marija Šmit, Geborene Polak. Čim sam prestalo da piša po prašini, udalo se za Adam. Tukom braka sa Adam, najviše me uveseljavalo njegova upornost da mi dokaže kako je mađarski jezik najlepši na svijetu. Tudom latom, kad ti prstom kažem. Ubijalo sam kokošku sekirom. Kod Srba i Mađara. A kada sam se vratio u Parabuć, već su Rusi bili u njemu, zatim je došlo oslobođenje. Mene su uputili u Gakovo. Ja sam mislio da treba da opravim neku mašinu u Gakovu. Pa sam krenuo u Papučama. Ja nisam ni sanjati mogao da je to zapravo logor. Da li bi to bilo sve? Ako želite, ja možda bih mogao da vam ispričam. Ne, mislim da je sasvim dovoljno. Hvala. U redu je. Možete ići. Andro, izvedi ga. Doviđenja. Hvala lepo. Adam Schmidt, Mođar i Letpart. Što je to? Ja bio je član jednog mađarskog društva. Redovan. Jesi ti, Andro, spominjao doručak? Jesam. Jedite vas dvojica dok ja malo sredim ove papire. Jo. Koliko smo ih saslušali? Hetvanker, 70. Treba ih sve pustiti. U mrtvoj noći bez zvezda, bez vetra, bez ičega. Kakve su noći u mestima blizu granice, na severu bilo koje zemlje. Roza Drah osluškuje disanje u sobi. Kada joj se učini da svi čvrsto spavaju, pridiže se i prikrada pletivu svoje majke. Uzima jednu pletaću iglu i vrati se. Sedne, osloni se na zid. Podigne noge, zadigne suknju i gura iglu među noge. Stišće zube. Sve dublje gura iglu i sve jače stišće zube. Žmuri. Kad je zaboli, razrogači oči. Klizi ka podu, jaukne. Johan se nakašlje u snu. Roza legne. Da se podigne. Obriše iglu rukav i vrati je. Vraća se, držeći se za ono mesto koje su ruski klasici potresno nazivali provalija. Legne. Ajde, dižite se. Samo što nisu došli po vas. Ja danas ne mogu da kopam. Ne osjećam se dobro, neka Roza ide. Ajde, Roza, diži se. Teško joj da otvori oči. Ta radi i noću. Ana, čini mi se da ne diše.
Ćeš mi to. Smo je brzo, brzo, da deca ne vide. Što li mi se od kuće najavljaju? Lepo malu s ostalim mrtvacima na kola i očo da proverim da li me oči varaju. Kad sam i svojim očima vidio, nisam mogao da verujem da se od onih stvari umire. I oma sam pravac kod njene majke da još i dare da upitam šta je to bilo. I ja ušao, a ona piše nešto na ovim papirima i pitam je, di je čerka? A ona meni ni pet ni šest. Ja nikad nisam imala decu i tu se ja ražljutim i sve papire otmem. Jedva je pustila. Nikad te Švabe razumeti neću. 100 godina još da živim, Bog me moj paorski. Pur Simon Švendeman Andreas Knebl Jozef Ištvan Anton Švendeman Johan Knebl Marijane Geborene Weber. Wenn ihm die Blume scheinet ins Leiden volle Herz. Kud si krenuo? Kud? Za Nemačku. A tamo ti je Sobotka, je te Subotica, Subotica je tamo. Pusti me, Morvaj. Pusti me makar do Subotice. Evo. Evo ti prstenje. Evo, ako ti je to malo, idi. Idi u Parabuć, naći ćeš u džaku moje kuće zlata koliko ti duša hoće, samo me pusti. Pusti me, ne mogu više da izdržim u ovom paklu. Surovo je vreme za onoga koji ništa ne očekuje. Nema moj... Nema više moje roze... Htio sam da se ubijem. Dobro, dobro. Ali nisam imao hrabrost jer sam jalov. Dobro, smiri. Sebičan kao životinja. Dobro, u redu, u redu. Ajde, ne preteruj. Araću, beži, beži, ajde, beži. Uzmi, Morvaj. Zadrži to kad ti kažem. Ako te usput neko ne ubije, treba će ti. U prvom narednom paklu koji te čeka u Moljarol Sagbon. Kada bi fino papirje s panonske zimske bajke prekrilo lik klečećeg Rembrandtovog bludnog sina, ili baš vetrovi sa Neve naneli snežnu prašinu kao sumaklicu na prozor ermitraža sa kojega svetlo pada na to platno, da li bi to bila sledeća slika? U sprugu Odžaci, Parabuć, od aprilskih kiša izlokanim putem, vraćala se iz logora Gakovo porodica Šmit. Svi su u rukama držali zavežlje natrpane preostalim traljama. I Adam koji je hodao na čelu malecne kolone podeprut štap. I Rozina koja je išla u korak za njim držeći za ruku Martinu. I Marika koja je u naručju nosila Štefana i hodala na začelj. Vozovi koji ih nekoliko puta susretoše, obavijahu ih parom i pretvarahu u ogromnu belu grudvu koja se valjala kraj železničke pruge i postepeno se topeći iščezavala u sliku opisanu na početku. Beše to 7. aprila 1947. godine. Martina, zašto ne jedeš? Danas je Štefi zadavio mačku. Skinuo je gumu sa gaća i zavezao mačke oko vrata. A onda je vodio po dvorištu sve dok joj oči nisu iskočile. Jel to istina, Štefi? Zadavio sam je zato što je smrdlo iz usta. Jezuš Marija, na koga je ovo dete? Svako sebi rodi ogledalo. Adam, ja ne mogu ovo više da slušam. Ajde, napolje vas. Napred. Dobar večer. Dobar večer. Ja bi oma direkt Adam Bači. Stvar je taka, u zadrugi smo danas o tome pripovedali, da nam treba majstor ko što si ti. Da, pa ja nisam siguran u to da li ću biti u stanju da odgovorim na tako
veliki zadatak. Ono što ja znam da opravljam, to su bicikli, motori, traktori, vršalice, sejačice, travokosačice, obične kosačice, možda još poneka mašina. Ko ali... Bog, pa idi u pešu, Adame, pa i mi nemamo tolike alatke. Pa dobro, Andro, onda smo se dogovorili, je li tako? Da, ima još jedna stvar. Ja sam ovdje odrastao i ja to shvatam, ali ovi zadruge, ovi Bosanci, pa Šopovi, pa onda Kličani, što su se sa Švabama prvi put u ratu sreli, znadeš, zbog nije bi ja da ti noćas promisliš kako bi bilo da promeniš svoje prezime u neko naše, a? Pa svako te može zajebavati di stigne. Eto, promisli noćas. Pa... Dobro, majstore. Čekam te ujutro. Eto, dali mi posao u zadrugu. Doneli su dva džaka brašna, džak šećera i bure masti. Nikad te Švabe nisu poštovale kao što te ovi ljudi poštuju, sine moj. Predložio mi je da promenim prezime. Što, Mari, što ime? Samo da nama bude dobro, jeli? Šmitović. Ne ide. Šmitić, glupo. Štitić, a? To već ima neko značenje, Štitić. Ali prejako je nekako, misliće... Možda Štit? Ja se bojim da ni ovo nije zgodno. A nije ni srpsko. A mora srpsko da bude. Možda ne štetno ni mađarsku. Šmitaši. Marija, šmitaši. Uvelo je lišće, a i borovo, pod kojim je dragi volovo. Pod kojim je dragi, aj volovo. Lucija, jesi li to ti, Lucija? Ja sam. Juče mi se Sinčić razbolio, pa sam sjela na vlak za Novi Sad. Ali u Gajdobri je već umro. Umro. A gde ti je Petar, a? On samo plače, ne zna za sebe. Zato sam i došla da vas pitam gdje se na vašem groblju djeca sahranjuju. Bila sam već u crkvi i rekla im da zvone. Petar ni ne zna. Ja od juče u Boga vjerujem. Lucija. Nemojte to širiti dalje, molim vas. Ja ću te odvesti. Jesi li našla ko će da kopa? Ma to mam posla, Lucija. Štefi, uzmi iz magacina dve lopate i za mnom. Sviđaš mi se. Vredan si, pošten čovek, odavno te ja pratim. Mislim da ti u ovakvom trenutku samo rad može pomoći. Ti, ako želiš, pođi sa mnom. Jutros mi je roj pčela pobegao iz košnice, sad je na onom velikom bagremu na ulazi. Ako ne želiš, odmah da imaš decu. Pa, kod mene možeš nabaviti sunđere. Mogu ti odmah dati ako hoćeš. Mada mislim da ćeš ovo dete najbrže da zaboraviš ako odmah odlučiš da rodiš drugo. Ja sam Katarina Marks. Osnovni izvor mojih primanja bili su moji mnogobrojni švaleri. Pa brzo ćeš ti imati još dece. Ja ću ti ih čuvati. Ajde, sedi, Soko, nemoj stajati. Sedi da ti baba Kata peva jednu lepu pesmu.
Trink, trink, Bruderlein, trink, und lasse die Sorgen zu Haus. Meide die Weiber und trinken der Wein, und dann ist das Leben fein. Trink, trink, Bruderlein, trink, und lasse die Sorgen zu Haus. Meide die Weiber und trinke der Wein, und dann ist das Leben fein. Oj, tu peš, nije to za deca. Pa šta smeta, leta? Što je fina vreme. Vendi, Engel, daj se šajndi zone. Šta si rekla, Marika? Tako kaže moj brat. Kad angeli putuju, sunce sija. Što čupaš to perje ispod krilo? Gdje si to videla? Onda će ti guske hodati ko usrane. Moraš im ostaviti to perje. Otkud ja znam, kao da u Bosni ima gusaka. Vi ste tamo sigurno medvede čupali. Dragan ostavio Margita i preselio se kod Milica. Margita mu prošle nedelje stavila otrov u papriku. Ja znam samo za Kocića. Juče s Milinkom pobegu u Srbiju. Troje dece je ostavio, a žena nigdi ne radi. U ovoj Vojvodini se više ni ne zna ko koga jebe, da izvinete. Kažu da je tako i Amerika nastala. Eto, sad si sve lijepo pojela. Idi kod dede dok mama ode kod baba Kate da joj pomogu. Hoću ja kod babe Kate. Ne možeš, smetat ćeš. Baba mora brzo da se spakuje, da stigne na vlak. Baba se neće više nikad vratiti. Rekla mi je. Hoće, sine, vratit će se. Mora da ide da vidi svoju djecu. Kao što tebe mama voli, tako i baba Kata voli svoju djecu, znaš? Baba Kata voli samo mene. He, dobro. Ajde, idi sad kod tete. Nemoj da plačeš, mala. Ne. Ja sam ti se sa Švabama prvi put sreo na Galiciji 1915. godine. I znaš šta? Odmah su me jebali, jebovih oblaka. U prve redove Bosanci. Nisam ja mnogo razmišljao. Htio sam pucat u nogu, ali mi nisu još bili dali pušku. Jebo ih graditelj njihov ukurac. I onda sam stavio kamen u čizmu i otišao u Peštu u bolnicu. A tamo, ej, vidio sam u Pešti gdje žena vozi tramvaj. I sve sam ih zato ove Mađarice jebo. Je sve. Koju god sam uhvatio, sve. Odjebali su me onda natrag u Bosnu. E, dojebao sam se i jebavo sa djecom. A kada sam ih četvoro izrodio, mater im je izdahnula. I, a bio sam ja pošten čovjek, jebao me vrak. Prevrtao sam samo udovice. Ako na kurac, znaš. I onda je bio prevrat. I jedan Švabo mi je htio prodat konja prljavog od insanske krvi. Jebao sam ga odmah. Dao mu tele i on se odjebao sa krvavim konjem i krvavog kurca. I onda su mi partizani sve pojeli. A kad su Dražu gonjali po brdima, jo, jebali su ga ko nikog. Sve su vojske jebene. Jebo ih dedo u leđa. Ruje, diđeš, rekli šeman. Draga moja Lucija, potrajalo je neko vreme kad ti nisam mogla pisati, jer smo bili u velikom poslu oko pravljenja kuće. Moja deca su jako dobro, Eva se udala, ima djevojčicu, Kata ima već 3 curice, a Jakob je upravo rešio da se oženi jednom pravom pravcatom Nemicom. Mislili smo da je to odlična prilika da nas posjetiš i ako se na to odlučiš, nemoj dolaziti bez soke, molim te. Stalno plačem od kako sam dobila tvoje pismo gdje pišeš kako ona još uvijek sedi po cijeli dan pred mojim pragom sva upišana. Dosta, deco, dosta. Tišina već jednom. Da čujemo. Što se tiče života u Njemačkoj, mogu ti čista srca reći da je ovdje pravi raj. Ko sad još prdi, Bog vas vaš? Soka. Sok. Aj, samo ti, sine, prdi, to je zdravo. 5 bankičika doktoru manje.
tebi ga je brgnuo. Nisam ja. Dobro, dobro. Sad malo čuti. Čuti. Stigla si do raja. Kata je uvijek voljela malo da priteruje. Treba vidjeti. Ti, Adam, samo kritikuješ, a dve nedelje iz dvorišta ne izišlo na ulicu. A šta ću izlaziti? Šta ću izlaziti kad znam kako ulica izgleda? Šta imam da izlazim? Ajde, čitaj dalje, čitaj. Ti dobro razmisli za ovaj put. Mi vam nikada ne možemo zaboraviti kad ste nas one za nas najteže noći u životu, kad nas je milicija iz logora sprovela, primili u vašu kuću ti i tvoj dobri muž, zajedno sa Šmitovima. A evo i nas pomijenite. Kod nas postoji velika želja da vi dođete i da ovdje u novoj sredini delimo dobro i zlo kao nekad. A sada, ostani u zdravlju i s Bogom tebi i mojoj Soki. Pozdravi muža i malu curu, poljupci Adamu, Mariki, Roziki, Martiki i Štefiki. Uvijek vaša Katarina Marks. Škripi kapija. Mislim da neko ide. Kad stiže onaj voz iz Vinkovci, imam osjećaj da Lucija može da bane. Mala je celu noć puncala. Ništa se nije promenilo. Petre, da te upoznam. Ovo je Johan Drah, bivši vlasnik Parabučke svilare. Johane, ovo je moj najbolji komšija i kum Petar Jurišić. Kad sam polazio, mislim se, šta majstor Adamu da ponesem? Onda se setim, znam da si voleo fudbal, pa rekao sebi, najbolje da mu televizor kupim, ponesem, neka mu u kući igraju utakmice. Ej, Johan, Johan, šta hoćeš da pravim za večera? Slobodno reci, ima želja. Svejedno mi je, Marika. Ne moraš puno da se trudiš. Ako bi baš mogao da biram, poželeo sam nešto slatko. Mogu knedlu da pravim. Kako ne? Jezuš Kristuš! Baba, doneo sam nešto što će ti se mnogo dopasti. Kutiju sa živim ljudima. A jesu Nemci unutra? A ne, nisu. Ovi odavde. A ovdje ih gledam svaki dan. Nisi morao zbog toga da nosiš ovoliku kutiju. Nisu to oni koje ti vidiš svaki dan na ulici. Ovo su pevači, pa glumci, fudbaleri. Idem da se lepše obučem. Petre, ti ćeš ostati kod televizora, a ja idem na tavan da postavim antenu. Jesi rekao da si uključio? Šta kaže? Nisam! Kaže da nije. A nije još priključio. Nije to tako jednostavno. Brzo će on to napraviti. Još se muči tamo na krovu. Uključi ga sada u struju! Kaže da ga uključiš sada u struju. A kaže da ga uključim. Izgleda da je uspeo. Sada sneg! Nije ništa hladno. Mama, to je samo televizor. Vidi kajka, jel vri ta voda. Edla neće biti brzo gotova. Tata, nestala slika! Čekajte malo! Da ga opet isključim. A pitaj ga što. Tata, da će Kapero isključi televizor! Servus! I šta ima u Nemačkoj, Johane? Berger Philipp Fusch Stefan Peter Maria geborene Mainz Benkert Anna geborene Himmelsbach Miller Katharina geborene Gauss Fusch Franziska geborene Geringer Mainz Eva geborene Peter Aus Bahnhof Gasse Dickmann Michael Tilger Karl Hoffmann Martin Tilger Katharina geborene Necklich Hoffmann Elisabeth geborene Gross Hirschberger Amalia Utrach Rose Singen fröhlich Preis sie selig Mutter Seel und Jungfrau war Hoch sie achte und
Slušali ste radiodramu Heimat Buch, Kaća Čelan. Urednik Mladen Novadija. Uloge su tumačili Adam Schmidt, Zoran Bečić, Marija Schmidt, Nada Đurevska, Rozina Schmidt, Ines Fančović, Johan Drah, Faruk Sofić, Ana Drah, Dara Stojiljković, Roza Drah, Irina Dobnik, Dragiša Pavlović, Nermin Tulić, Andra Grujić, Nebojša Veljović, Đerđ Morvaj, Miodrag Trifunov, Katarina Marks, Jasna Diklić, Lucija Jurišić, Jasna Beri, Petar Jurišić, Milenko Goranović, Petar Jurišić stariji, Mihajlo Mrvaljević i djeca Melika i Emir Hadži Ahmetović, Vuk Marinić, Aldijana Kestenović i Tajna Tanović. Majstor tona Mirsad Tukić. Izbor muzike i režija Kaća Čelan.